zaustavio Pandur dizelaša i traži mu vozačku dozvolu. Dizelaš nema dozvolu, ali nema ni ličnu kartu, nema ni pasoš, ništa od dokumenata. Pa dobro, imate li vi išta? Vidi, baki, znači, imam retrovizor. Jaoj, ajde, dajte taj retrovizor. Dizelaš iščupa retrovizor i da policajcu. Gleda ovaj, pa kaže. Pa dobro, kolega, što ne kažete da ste u civilu?